Joj, sam live! Alo! Jo, jesmo live, jesmo braćo! Welcome to the live stream! Više nisam pećinski čovek, jebote! Je da mogu to šifru da vidite šifru, nadam se da nisam. E, ljudi, Bata nam je napravio stream highlight. Kako je dobar! Brate, daj mi insta da se zapratimo, brate, ti praviš brutalne ove highlightove. Čao 19 star. Jer nisi valjda opet izgubio krpu, nisi valjda. Šta da sam izgubio, kako vez ima ako izgubim krp, ljudi? I ako izgubim krp, ne znači, brate, da je sranje krp. Krp može bude banger, iako sam izgubio. Jer vam se sviđa, ljudi, kako izgledam sad kad nisam pećinski čovjek? Kao drugi čovjek sam kad me ošiča čovjek. Kao drugi čovjek sam, on kan krlova. Olim? Zašto su ispraznili se poslije? Što mi je mali klient. Trebam pikam. Ajmo hekarima, nisam igrao s logo. Ja sam, ljudi, bomba raspoložen. Znate zašto sam bomba raspoložen? Zato što sam se probudio 5 jutros, toliko me je bolila glava da nisam mogao da spavam, vrtao sam se u krevetu od 5 do 7. U 7 sam odlučio da više ne mogu da podnesem. Ustao sam, otišao, kupio lek, sačekao da lek deluje, da prestane da me boli glava. Čim je prestala da me boli glava, ljudi, ja sam zaspao i spavao sam do 12. Sad ne znam da li je on mrtav ili nije. I dobro je što sam otišao na ovu stranu, jer ćemo barem tradovati kill za kill. Da, ovo će bude kill za mene sigurno, ako lijepo odigramo. Taman sam dobio double. Čeo, tu sam malo da gubio. Dobro, uzeli smo shutdown. Dobra, ja radim 0 damage, exhaust heal, brate, baš sam radio 0 damage, možda sam mogao ranije da provam da ga one shotam. Ali to sam radio 0 damage, zašto se nisam backao. Te bre, su moji ljudi retardirani, brate! Zašto su imaju tako bolestan mentality, lik force-a, fight 4 na 5 i on full scary team combat? Previously on double A. Ja sam, ljudi, bomba raspoložen. Jel su ljudi bolesni, brate? Je mene neko zajebava, ljudi? Je mene neko zajebava, brate, da ja svaki game igram ovako? Ne, ovo je nerealno, brate. Ovo je nerealno, ljudi. Unplayable game, imaju ni Darigarija, brate, Xerata. Sexantom koji će budi juzo sam jebeli. Znači, ako nijem 20 kilova, brate, ne pušim ovako, ovo, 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 ovo. Pojde mene! Ali ne, ludilo je auto, ja sam prezadovoljan. I osjećaj kada se, ono, voziti BMW ako god zvuči glupo, ali stvarno jeste, BMW ti daje najbolji driving experience. Okay. Kako sam fail ovo? Nisam držao Q dovoljno dugo. Opet ista priča. Mislim, opet, on je failo, ali imao sam opet Q, da sam držao malo duže, ubio bi ga. Dobro, Bowse Gaming! Bowse Gaming! Sam igram dosta za sebe, nice. Not bad. Killing spree!
Mogu se ti pijem gove. Jedan govno. Mnogo jedan govno, samo se treba da trčim skroz. Brate! I 700 govde dobila ova Zaja koja je već 5-0. Zašto mi je tim ovako boosted? Neću pomeriti, ja. Dobro. Ja jesam tanker, očigledno nedovoljno. Priča ti igraš i bio kao Master. Kaže, Tasteless, moj brat nije izašao iz Mastera 7 godina. Da, Tasteless, Diamond 4 igra i bio. Znači, moj brat. Kako će da padne ljudi u Diamond Cats, čim krene da sri moja bata, vi niste svesni. Pa ja sam tanki za sve pare. Teo ga cancelali su mi Q 75.000 puta, znam? Ko je gaming bato? Istankovo sam im život. Aaaa, šta je to? Mogu tankama, ide. Teo ga sam nije omiljenih, znači ovo je broken, ljudi. Ti shieldovi, koliko on može da tanka, bato, to je samo, samo je nerealno. Koliko je heroj broken. Ide 1000 ljudi danas, ne seri jebote, 900 ljudi na streamu, dobrodošli. Ljudi moji, hvala vam puno što ste gledali stream, nadam se da ste uživali u njemu. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribe-ite se, postanete deo imera. Ja vas napuštam, vidimo se ljudi, budite mi dobri. Ćao.